Dobar dan, dobri ljudi. Zagazimo duboko u ovaj septembar mjesec. Virus ne popušta, krizni štab ne popušta, saobraćajci ne popuštaju, mi popuštamo i ovamo. A bio mnogo vredan moj prijatelj i brat DJ Bane, čuveni disco 13-ica. Kakva su to vremena bila, da Bog da se ponovila. Pa kaže brat DJ Bane, dešava se u jednu vrlo građansku i modernu porodicu, vrlo ugledna porodica, sa izuzetno visoko mišljenje od sami sebe. Jedan dan kućna pomoćnica zatraži povišicu od gazdaricu. Ona se normalno trenutno smrkne na ljuti, pa nije ona vlada Srbije, pa će deli povišice. I će kaže, a koji je to razlog da ti ja povećam platu? Aj, kaže, a kućna pomoćnica će onako isto, hladno, vrlo hladno. Pa kaže, nije jedan razlog gazdarice, nego ga ima tri. Jeli, kaže, ja, a koje su to tri razloga, ako smem da znam? Pa prvi razlog je taj što ja bolje perem veš od vas i bolje peglam. Da, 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 a ko ti je to rekao da je tako? Pa vaš muž, gazdarice. Jeli? Moj muž, a? Dobro, da. A drugi razlog? Pa ja bolje kuvam od vas, 100%. Jeli? I to ti rekao moj muž, a? Jeste, on. Dobro, kaže. A baš me zanima treći razlog. A kućna pomoćnica kaže, pa 100 puta se bolje on odim od vas. Jeli? I to ti rekao moj muž, a? Ne, nego vas baštovani vaš šofer. A gazda reći, i koliko ono reče da želiš povišicu? Svi imaju neke male tajne, neke koje pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Više volim cirkus M nego lebac da jedem. Slušajte emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšev, koju možda nađete na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Regionalni radio Belami pomeramo među iz dan u dan. I glavni odgovorni urednik gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, zlatna mikseta, optočena sa dijamanti, safiri, rubini, smaragdi, biseri, cirkoni, topazi, nisu topuzi, olgolajmi ko topuzi, opali više puta, drago kamenje, drago stenje, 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 jer joj drago, admiral, doktor nauka i akademik, predsjednik Intergalaktičke unije, Miki Bukovac. Ja sam Mija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebac da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM plus delovi za Chevroleta, za Ševca. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Konstantinov konak i restoran Grandi akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 denara frtalj kilo i najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Svi pravi gurmani odmah ima duguna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Braća su ptilni milicajci i sestre, pup, pup. Tilne milicajke, na popeć, na popen. Radar Efendi, Radar Hanume, što bi rekao da stavra Ciceron, svetski priznati, najpoznat. Milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari, prastari Rankovićevac i krcunaš. Ljubitelj i ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan na crvenu i roznu oznu, udbu. Debe, Ciju, Biju, KGB, Kogabe, Štazi, Mosad, Dosad, Mi 6, Mi
7 miliona, ovci, ćurani, guske i gusani, peradi, dlaka, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizavci, ljigavci. Što kaže deda stara Ciceron? Pošteni ljudi su nekad manje krali. Oni su stvorili nov bonton za kreć i beton, GMG trade, ubrzi brod. Širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajinu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Vaša ginekološka koordinacija, Ginopsis. Braća, dimljene Srbi sestre, dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanuli, čađevi, kafeni, kaki, zatamljeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, dziftovani, prikadeni, antracit Srbi, favela na garavela čavela, romski četvrt, gypsy town, cigojne, pecirk, bože kako je nežno, cigojne, pecirk, žitan, arrondisman, kvartiere, cingaro, pario, hitano, cingani, kisinikija, što rekao brat Indir zvani crni džun, 101. indijsko koleno. Moj beli druže, prala mio. Ako na nikoga smrdi iz ustane, znači da su mu se gače uvukle u dupet. Što su za torte, jajce i fil, to je za namještaj M-Stil u selo Mokre kod Belu Palanku. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu Farbara Petrović, Limomont u Leskovac. Oni stvarno caruju u svet na Limariju. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil odmah pored bivši motel Latinu u Leskovac. Da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrlo džak, izbor je vrlo lak, Daka Doljevac. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete na kitu, tek pa na tutku, na tutci, ja hači tutke, što rekla Duda Piroćanka na przdor, Aca Piroćanac ispravio pzder ili pzderka i... Po Nižavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici i megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, prskamo, razbrskamo, prštimo, petrdujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavarujemo, utogenišemo, letlampojemo, varničimo, šmelcujemo, kurclusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. Nije on sisao vesla, nego na veslača. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred, ne u Rikverci koji se vraća od tut za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, za Drde Bumnjara koji živi u SNS u Esen, u Nemačko. Onda tu je Dejan Kuzmić, izvio stali vredni šofer i momci, Igor, Gruja, Arca, Miki, Toci, Laci, Kajlas, Tasa, Džigi, Dreksa, Goran, Aca, Pajko i Babarače. Jedan poseban pozdrav za Vladu Čekjerovića iz Pejkovac, radi nešto sa beton, i za Jocu, Kinga i Mladena, svi su iz Pejkovac. Se nalazite u pravu učionicu, u Cirkus M, radio Rasonicu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert u Leskovac. Samo dođi, izaberi televizori, veš mašini i frižideri, a sve to prati i veliki izbor na kućni aparati. Ekspert u Leskovac,
za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju kaže se atrakcija, a kad svaku nedelju ima popust kaže se akcija, ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika, ekspert, u Leskovac, najveći izbor brend tehnike na jug Srbije, ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. I od kad nisam delio nagrade, još od Touch. Kad vlasti dalje neće da da ništa, to jest da da de, ovde moram da se korigujem. Oće vlast da da de, oće. Zato su se i saobraćajci rastrčali. Pa kad već vlast daje, da da de mi ja. Da dadne mi ja. Normalno, tuđe, tuđo. Isto ko vlast. Tradicionalan srpski običaj tuđe deli, svoje ne daj, kao razni humanitarni fondovi i nevladine organizacije. Ovaj put dobrotvor ili ti donator ili ti sponsor ili ti darodavac je ekspert, mesto gde se kupuje tehnika. Ja sam se lepo demokratski dogovorio sa Bata Ivana da dodelimo dve mnogo lepe i originalne nagrade. Jedno kuvalo za kafu, crveno, Vivax, vrednost 1690 dinara, jedan fen za sušenje kosu, gorenje, nežno plav, nebo plav, vrednost 1990 dinara. Mašala. Prvo nagradno pitanje. Nagradu daje ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika. Jedno kuvalo za kafu, crveno, Vivax, vrednost 1690 dinara. Pitanje glasi. Koliku visinu dosegnu udarni talasi u Nišavu kad od most kod tvrđavu u nju skoči lepi Mića? Šalim se, ne bi se čulo ni buće. Nagradno pitanje se odnosi na tajanstveni zvuk. Pogađamo tajanstveni zvuk. Slušajte pažljivo, koncentracija, načuljite uši, utišajte dete ako pišti i vreka, turite mu cuclu usta. Ako komšika pišti i vreka, turite u... Dakle, šta je ovo? Slušajte pažljivo. Ajmo, uzmite onu stvar u rukicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci samo nju pada, što rekla goca njegovi bepče. 018 pozivni za Niš, 257-122, šta je ovo? Restoran Grand i Konstantinov konak na vinik, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill, restoran izobilje i bas vesa roštilja. A šta je specialitet na ovi restorani? To je ili restoran ekstra dugačak ćevap, devojački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golemi, na ladno i na vruće, plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolja čakobasica u gradu, pa domaće jela, dakle, svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je, ne manje. Telefon 42 00 391 i akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtajv kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Telefon 42 00 391. Normalan pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i najkelneri, profesori za dualno obrazovanje, 9,5 prsti, Cobi i Grade i Rade. A da vidimo mi u toku velika nagradna igra, ekspert iz Leskovac poklanja jedno kuvalo, crveno, Vivax. Samo treba da pogodite šta je ovo, šta proizvodi ovaj zvuk. Alo. Halo, dobar dan. Vaše ime? Zoran Ivković, Rojkovac. Zoran. Opština Medveđa. Zorane, da čujem odgovor, Zorane. A ja mislim to konji kaskaju. Kako? Kaskader konji. A, konji, nije, Zorane, zovi to opet slobodno. Pozdrav. Hvala, hvala. 257-122, da vidimo ko će da osvoji crveno kuvalo, poklanja ekspert iz Leskovac.
Lako pitanje, pa šta je ovo, šta proizvodi ovo? Kad kiša pada i kad stane, u kuću kape na sve strane, zato odmah krov presvuci sa novi oluci. Limomont u Leskovac proizvode beskonačni oluci, stvarno bez kraj, od Leskovac čak do Urugvaj. To do sad niko nije video, oluci od Leskovac do Montevideo. Limomont, oni stvarno caruju u svet na limariju. Ulica Sime Pogačarevića, broj 5, telefon 063 109 3687. Slobodno pozovi, jer imaju i ter limovi za krovovi i bukvalno sve sitnice vezane za proizvodi od lim. Limomont u Leskovac, ulica Sime Pogačarevića, broj 5, telefon 063 109 3687. Limomont, normalno pozdrav za žensko osoblje, to su prvo za Batu, pa onda Sanja, Slađa, Ivana, Tanja i Nata Šefica. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Snežana sa bulevara. Snežana sa bulevara. Da, da nije možda Heftalica. Nije Snežana. Dobro. Zovite opet, važi 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda... Ovo ću da vam kažem samo jedan put i to u stih. Sa sve možda se igrate, ali sa zdravlje niht. Kažu da je seks ljubavna igra, moljenje predigra. Ali zdravlje je najbitno, vaša ginekološka ordinacija, ginopsis. Jer ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. I pitalica, kako se dele žene na one koje dolaze u ginopsis i one koje će tek da dođu i koje su se pregledale od nekle do nekle, a sad samo nekle? Svetski tretman, ginopsis, vaša ginekološka ordinacija, nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. Ginopsis. Dakle, velika nagradna igra, ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, poklanja kuvalo, crveno kuvalo. Samo treba da pogodite šta proizvodi ovaj zvuk. Slušajte pazljivo. Alo. Alo, dobar dan, gospodine druže Kulić, Nedeljko na vezi. Nedeljko iz Negotina. Baš tako. I Nedeljko iz... Tako je, samo fali još rupu da iskopam. Jel' tako? Pa da, ali to je gašen kreć, nema potrebe se gasi. Nedeljko, da čujem vaš odgovor. Nije, što bi mi mladi rekli, to mi zvuči na neko heftanje, da nije heftalica. Aha, nije heftalica, Nedeljko, zovite opet, važi. 257-122, pozivni za Niš, 018, da vidimo mi ko će to da pogodi. I kad smo već pominjali kreć, pitanje po pitanje, reč po reč, ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč? Kako god, G&G Trade u Brzi Brod. Plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svoji betonski ventilacioni blokovi. Plus golemo stovarište u golemo dvorište gde ima ba sve za zidanje, obrni, okreni, za plevnje i bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije, telefoni 018 540 045 i 540 050. Iza njih važi čuvena dunđerska teorema, ima i šta nema. GMG Trade u Brzi Brod, plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali. Od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u Brzi Brod, telefoni 018 540 045 i 540 050. Oni su stvorili nov bonton za kreć i beton. GMG Trade u Brzi Brod, plus prevoz džabe na teritoriju grada Niša, a ako treba i do London, kroz tunel ispod La Manche. Velika nagradna igra, ekspert iz Leskovac, to je mesto gde se kupuje tehnika, poklanja kuvalo, crveno kuvalo, vrednost 1690 dinara, marka, brend Vivax. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Ovde Tanja. Tanja, odakle? Tanja. Sanja. Da, iz Niša.
Sanja iz Niša. Da. Sanja, ja, da li vi sanjate da pogodite pa da dobijete, pa da dobijete kuvalo? Mnogo lepo kuvalo. Prelepo. Da pitam, da li to nije sat? Sat? Da. Nije, Sanja. Pozovite opet slobodno. E, dobro. Važi. Bravo, prijatno. 257-122, pozivni za Niš 018. Mnogo lepa nagrada. Mnogo lepa nagrada. Kuvalo. Ekspert iz Leskovac. Da će neko to da pogodi. Da su najbolji, najkvalitetniji, najraznobojniji odlučuje međunarodni žiri. Prvo mesto za njihovi će biti posteljine, jorgani, jastuci, peškiri i bade, mantili i frotiri. Viktorija u Leskovac, odmah pored bivšim motela Tinu. Telefon 016-281-506. Viktorija. Proizvodnja, veleprodaja i maloprodaja za svačiji ukus i stil, najkvalitetniji kućni tekstil. Dakle, ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija. Vrhunski kućni tekstil koji se ne sreće često, plus dolaze s pun kombi robu na lice mesto. Viktorija u Leskovac, odmah pored bivši motela Tinu, telefon 016-281-506. Sve ima na internet sajt www.viktorija-le.com. Oni stvaraju novu tekstilnu istoriju. Vredni ljudi iz Viktoriju. Velika nagradna igra, ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, poklanja, kuvalo za kafu, crveno, Vivax, vrednost 1690 dinara. Vi samo treba da pogodite šta proizvodi ovaj zvuk. Alo. Dobar dan, Batamio. Dobar dan, vas. Aca, ovde je selo Oreovac. Aca, odakle? Oreovac, selo opština Pantelegore. Oreovac. Da. Aco, da čujemo odgovor. Ma kazi za šišanje ovce. Ma kazi za šišanje ovce. Dobar pokušaj, maco. Ma, aco, na, maco. Bože, tako bi bio maca Vučić. Nije nego je aca, da vam. Zovite opet slobodno. Važi, 257-122, pozivni za Niš 018, velika nagradna igra, ekspert, poklanjamo kuvalo, crveno kuvalo, brand Vivax, vrednost 1690 dinara. A možete dodati na internet da pogledate šta sve ima u ekspert. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Aca. Opet Aca? Aca iz Pirot. Aca iz Pirot. Aca, Piroćanac. A sobre, da vas pitam, a znate vi verovatno za Šraf Shop? Znam, kako da ne. Kako da ne, pa da pozdravimo mi prvo u Šraf Shop. I treba. Maru, Miljana, Malog Marka, Nadicu, Dušana, Jovana i normalno Daču Cerev, šef, čuveni frizer. Da, bome. Mani rade oni opasno. Ma lepo rade. I naj, izuzetno ljubav. Alo, Aco, da čujemo mi odgovor. Šta proizvodi ovaj zvuk? Evo, slušajte pazivo. Ajde. Šta to može da bude, Aco? Meni to liči na carinski pečat. Dobro, asocijacija. Jer kad udaraju pečat tamo na carinu, tako šljoca isto. Tačno, dobra asocijacija, ali nije to. Aco, javite se opet. Važno. Sve najbolje, prijatno. 257-122, pozivni za Niš 018. Oni ne pakuju RTU meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković, mesara. Radionice za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci. A veprovi prasice pretvara u nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci i čereci na rez, sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani odmah ima da guna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovacu Ivana Milutinovića i kod Tričkov mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi, klin se izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin. Telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Pozdravili ja Pepi iz Grajevice. Nisam, zvaće me. Alo. Alo, dobar dan. Ginopsis. Kuvalo, crveno. Ovdje je Jovan crveno. Iz Niša. Jovan iz Niša. Iz Niša, z bulevara, da. Sa bulevara. Jovane, jesi vi prvi put javljate? Prvi put javljao se moj otac do sad, ja malo. A, pa tačno, na mladima sve to staje. Da, naravno. Jovane,
Ako osvojite kuvalo, ili će ga zadržiti ili na buvljak će? Ne, vrezu da zavljamo. Taman posla. Taman. Da čujem, Jovane, šta proizvodi ovaj zvuk? Da nije to možda okidač na neki pištolj, pušku kad je prazan. Gde bi smeo da donesem ovde u studio pištolj ili pušku? Protiv trzeni, onaj bestrzeni top bi mogao. Onaj na sklapanje, bazuku ili tako. Nije, zovite opet Jovane, važi. Važi, pozdrav, bravo. Znači, ovo direktno proizvodimo zvuk, ako da ne sumnjate, direktno, to znači ja proizvodim. Miki vidi ovaj, to što ja držim u ruku, ali Miki se razmišlja šta možda bude. Jer Miki je ova mlađa generacija, pa oni to malo da vome. Ne možda da jedino da slika pa da izgoogla. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Siniša iz Pirota. Siniša iz Pirota. Tako. Siniša, da li vama treba kuvalo da vas odmeni da vi ne kuvate više kafu pa, dobro, vi došlo, za suprugu, naravno. Jel tako? Naravno. Kažite, da, Siniša. Da nije pisaća mašina. Pisaća mašina, nije. Nije. Ne mogu golema, ne možda jednu ruku da držim pisaću mašinu. Tako li. Važi, Siniša, zove to opet, slobodno. 257-122, pozivni za Niš 018. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede i manje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje. I blagosi grčici, nove folije za plastenici, Bane Komerc. Možda je da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje. I ne daj Bože, ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenski ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će, ni desno ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac. Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. A da vidimo ko će da osvoji kuvalo, nagradu daje ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, znači kuvalo za kafu crveno Vivax, vrednost 1690 dinara, možda pogledate na internet kako to lepo izgleda. Alo. Halo. Dobar dan. Mio, da nije to možda za... Kako se zovete vi prvo? Slavica, Slavica. Slavice, da čujem, Slavice, da li ste vi dobili nagradu? Pa jesam, ali nisam skoro. Ali ste dobili nagradu, jer ste se žalili da niste dobili. Ne, jesam ono dobila one žardenjere. A razumete? Ali vi ste rekli da niste od eksperta, da vam nije stiglo... Ovo, pa kasnio, to je bilo isto, ali je kasnio. Znala sam ja sa pa Ivanom. Pa zašto mi ne kažete da ste dobili? Znate šta, ja sam zvala ovo, ali nikako da dobijem vesu. Pa evo sad ste, i prošli posle... Ali sam se zahvalila, evo možete proveriti kod Ivana i kod njegove sekretarice. A dobro, kod Ivana vlasnika. Da. Ali mogli ste prošle subote kad ste opet zvali da mi kažete nisam, da... E, prošle subote nisam bila kod kuće, iskreno bilo sam ne, ali mogli ste da kažete da vam je stigo ovaj, jel tako? Jer da, nemojte, da. Znate šta, ljudi odmah povezuju, misle da to postoji nešto. Evo, čovjek koji je dobio česmu prošle subote... Ovo pričam namerno zbog... Ja lepo, precizno kažem da se jave na taj i taj telefon, ostave mobil, da se dogovore sa vlasnikom, sa darodavcem, kako da preuzmu poklon. Znači, sve lepo kažem i onda on šalje Mikiju, zove telefonom i traži nešto da kako da on to preuzme ovo. Kao da ne čuje. Pa ne, mislim, pa tako sad posla, ti sve lepo i objasni. Ovo, sve bili smo u kontaktu, stvarno super, sve... Zato, hvala, ali Slavice, počeo ljudi, zato i pričam, jer onda ljudi kao sumnjaju da li vi uopšte dele nagrade. Evo jedan koji je dobio ručak za troje u Grandu, nije se javljao dve nedelje, onda se javio jedan put i onda je ispalo kao ne. Da mi nešto... Ovaj... Ne, ja sam poslala Ivana jer sam stvarno pitala, zato što čovjek, imaš neke druge obaveze, a normalno nisam...
da ne bi došla možda pošta, nisam kod kuće, razumete, i pitala sam, kaže, stići će, e, kad sam dobila, ja sam odmah pozvala, razumete, da. I zahvalila se i rekla. Ali, ne, ali niste meni rekli, ve jeste, ali zato se nisam ni javljala, jer nisam bila tu, rekla sad... sam, bila sam za Beograd. Dobro. E, sad sam htjela da vam kažem, kažite, ako uopšte, da nije to možda zapaljenje šporetovo na plinu, ona je upaljač. Dobra asocijacija, Slavice, nije. Nije, Slavice, ali dobra asocijacija. Javite se opet, ali samo morao sam da kažem taman lepo što ste zvali, da kažem da, plus evo, i ove nagrade će Ivan iz eksperta lično da pošalje dobitnicima. Ma da, nema, dakle, nema na brzu tu poštu, mislim, nemoj ljudi da brinu, stvarno, sa svake strane su pošteni i ljubazni, da ja nemam reči. Jasno. Hvala, Slavice. Vazi, zovite opet slobodno. Prijatno, pozdrav. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući i zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, Logos trgovine plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine, nalaj se odmah preko put Mankovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom, telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrapovska roba, plus svaki mesec akcije i stali popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal. Bukov, peleti, drveni, ugljeni, briketi. Logos trgovine. M su puni s robu do vr, M su najjeftiniji u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Alo? Alo, dobar dan. Dobar dan. Aca ponovo iz Pirota. Ponovo Aca, drugi put. Pa koristim bonus moj. Ajmo Aco da bome ima pravo tri put da se zove. Tako je, tako. Šta mislite, Aco? Ja mislim sad ovako, to možda mnogi ne znaju, ali vi znate sigurno. Da. Mislim da je ona mašinica što piše Rotex traku. Ako sećamo se one crvene, zelene i plave tračice sa imenima. Pa ona mašinica što piše Rotex traku. Da, dobro, dobra asocijacija, dobra asocijacija. Ja ali mislim, nije to, ali, dobro, ali Aco, sljedeći put 100% svih pogađate. E pa dobro, vas, i najduži put počinje prvim korakom. Baš tako. Aco, pozdrav, javite se opet slobodno. Živ bio, prijetno. I specijalan pozdrav, poseban pozdrav za Ivana Cvetkovića iz Mijajlicu, ispod Radan planinu, lovca na Jazavci i još ponešto. I da pozdravimo i Gone Kmeta iz Marinu Kutinu, tatkana Gorana, vlasnika na Konstantinov konak i restoran Grand. I Gone Kmet pozdravlja svi u Marinu Kutinu. Se nalazite u pravu učionicu, u Cirkus M, Radio Rasonicu. Slušajte emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac i Mika Tambura. On je malo viši nivo. Sedi na ćošku da stal. Sprema emisija za poslepodne da gledate obavezno. Dakle, u toku velika nagradna igra. Ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, poklanje jedno kuvalo za kafu crveno, brand Vivax, vrednost 1690 dinara. Samo treba da pogledajte šta proizvodi ovaj zvuk. Slušajte pažljivo. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Bojan iz Niša. Bojan iz Niša. Bojane, da. Treba li vam kuvalo? Pa treba, uvek treba. Kako da ne, pa... A mnogo lepo, i za čas se skuva kafa, čaj, sve šta, ali ovo je kuvalo za kafu. Bojene, tako, da čujem. Da. Šta pa vi ja mislite? Ja mislim da je to kašika za sladoled. Kašika, za sladoled. Dobra asocijacija, dobra asocijacija.
Nije to, ali lepo. Bojane, zove to opet slobodno. Pazi, u redu, hvala. 257-122, lepa asocijacija. Dakle, slušajte pažljivo. Ja ovo menjam namerno, znači ovo nema, možeš ovako, možeš ovako, kako hoćeš, možeš, ali to služi za ja ću da pomognem, ali kad stigne ovaj, evo, imam obaveštenje da tri telefonske veze zvone, bljeskaju tamo, ali mi možemo samo jednu da uključimo. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan, vaš ime. Milovan ovde iz Trupale. Milovan iz Trupale. Milovane, da li ste vi dobijali nagrade do sada? Jesam, pre jedno godinu i po dve otprilike. Šta ste dobili, Milovane? Bili su neki kornišoni u pitanju. Kornišoni neki. Dačno, krastavčići. Milovane, šta vi mislite, šta proizvodi ovaj zvuk? Pa imam više predloga, ali eto, pošto mogu samo jedan. Jedan mora jedan. Pa mislim da su one mašice za roštilj možda. Ja, dobro, to može da podsjeća, nije. Zovite Milovane opet. Dogovoreno. Pazi, prijatno. Samo da vam kažem, ovo verovatno više nije u upotrebi, a inače se koristilo, mnogo se koristilo. Znate, već onda dođe tehnologija, pa se napredak i ovo ono. Inače, ovo se mnogo koristilo, to mogu da vam kažem, ali to se koristilo više u firmama, znači u tako... Alo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje gospodine Mio, ovde Gogi frizer iz Lebane. Gogi frizer iz Lebane. Tako je. Ajmo Gogi. O, samo trenutak, paprike smo pekli ovamo sa Smajkom. Da kažem da sam dobio nagradu pre no 10-15 godine dve šolje za kafu. Lepo, a mor kafa, tako li beše? Pa, znam da beoše šoljice u pitanju, dolazio sam, jugo sam tada imao, dolazio sam... Čak sam zatvorio radnje da dođem da uzem šoljice u... Gogi, šta je ovo, na šta vas podsjeća, Gogi? Ja, Gogi je frizer, ali nema veze sa frizeri, pazi. Nema veze nema sa frizeri, veze sa... ali ima veze sa moje muke, to što pritiskaš ti to je. Da čujem. A, ne li je možda da pozdravimo i ekspert, moji prijatelji, tamo sam ja kupovao sve opremu za radnju i sve ostalo, dobro, Ivana. Dobro. Naravno. A, i ekspert, pozdrav za Ivana i svi zaposljeni ekspert, da bome. Da čujem, Gogi. A, ja ću kažem, sada ko, treba mi kuvalo za kafu, ali pa, nema veze. A, Mio, to što lupaš ti to je u ruke, ne, komšije čeka na stolicu, treba ga šišam. Ne te zabavam, stvarno. Dobro, dobro. To je ti što lupaš u, ne li onaj, spajalice za papiri, bre. Kako se zove onaj, što... Jebem li ga, ne znam. A misliš što spaja papiri, heftelica? Papiri, znaš, pošto imam dva džaka papiri od radnju i to je to. Misliš na heftelicu? E, taj heftelica, ono, pošto... Što spaja se one klamfice male što spaja papiri, ali na to misliš? E, to je. Nije to. Znači nisam pogodio. Nisi pogodio. Javi se opet kada ošišaš mušteriju. Kada šišam čoveka. Da bome, nemoj ga ponako se ošišaš. Ne, pa samo stali još uši da mu šišam i gotovo. Da bome, ono Gogi, sve moderno sad frizura, bilo kako da ga ošišaš, ono moderno. Čekaj Mio, ja sad šišam kući, radnja mi je odjavljena i to je to. Čekam tržište, paprike da ispečemo Smajku i to je to. Vazi, pozdravljam pozdrav. Tebe, pozdravljam Bela Miš i to je to. Vazi, pozdrav Gogi. Naravno i braće što slušaju, ja znači me u tepa... što sam te zvao, ali nema veze. Neće, tamam posla. Neće, tamam posla, neće. Bitno da... Svako dobro. Vazi, Gogi, čujemo se. 257-122, da vidimo ko će da osvoji ovo, ali malo sam pomogao. A da pozdravim, veliki pozdrav za dvojicu neumorni, mnogo dobri univerzalni majstori, Čefti Tesarski Radović, Čef Građevina, Vodovod, Pivovod. Oni su inače iz Gornje Krajince, zovu se Mlađa, on priča kvaca Lukas i Duško, on priča kvaca Lukas kad ću ti. Eto, dakle to i poseban pozdrav za Ranđu i Ranđu u Leskovac, to su tatko i sin, pa još pčelari, pa još dobri ljudi i samo da podsjetim, žene vole oficire, a i podoficire. I još uvijek traje sezona na Brestovačko jezero, Bubličko jezero, dakle nije... I Pustorečko jezero nije Labudovo, nego Mošino i Vesnino. A tamo se nalaze i Vanja i Giša i majstor Tare što s kamenje pravi pare. Alo.
Halo, dobar dan. Dobar dan, vaše ime? Miomirka od iz Negotina. Miomirka, moja imenjakinja. Jeste. Miomirka, iz Negotina? Da, da. Da niste vi nešto sa Nedeljkom? Pa jesmo. A supruga? A sve da nismo zajedno. Jeste supruga? Pa tako nešto. Tako nešto, pa dobro. Dobro, Miomirka, da čujem, šta vi mislite? Ja mislim da je to ono gricko za papir, ne znam tačno kako se zove. Sad opišite na šta mislim. Što pravi one rupice da bi se spakovao papir dokumenta u fascikle. Jel čujete ove ovacije? Čujem, čujem. Šta vam to znači? Pa ne bi znala. Pa kako ako su ovo ovacije? Nisam teo za malo da kažem ovulacije. Pa to znači da sam pogodila. Pa tačno, Miomirka. Miomirka jeste, to je, evo... Ne znam tačan naziv kako tačno, se zove, ali... Pa to je i taj gricko, bušilica... bušilica, da, bome, bušilica, to se ranije mnogo koristilo, bušio se papir da bi mogo da se odlaže u fascikle, da se stavlja, tako. Da se... Znači nije heftalica, nije ni slično. Da, da, da. E pa, Miomirka, da čujem prezime. Mašković. Mašković. Adresa? Naselje Veljko Vlahović. Vlahović. A1/14. A1/14. 19300 Negotin. 19300 Negotin. E, Miomirka. Molim. Sačekajte, ostanite na vezi i važi. Dajte Mikiju vaš broj mobilnog telefona. Važi, i da vam kažem, nagrada će da vam stigne direktno na kućnu adresu. Hvala. To je kuvalo, možete... Prošli put smo dobili kreč, eto. Ali smo se odrekli u dobrotvorne svrhe, pošto ne možemo da preuzmemo da daleko. E, da. Pa lepo. Tako, će... poklonite slobodno dobrotvorne svrhe kome treba. Kome treba 10 žaka kreć da bome da važi. Pa, Miomirka... Pozdrav, čestitam, ostanite na vezi, ne isključujte se i dajte Mikiju broj mobilnog telefona, vaš broj mobilnog telefona. Što su za torte, jajce i fil? To je za namještaj M-Stil. Amori, gospođa, ako desi, bila, pa u selo Mokra kod M-Stila, da si kupim namještaj po merku za zeta i za ćerku. Eh, zete, zete, sve krva ti je liga prva. Veliki izbor dezena, mebel štofa i eko kože i isporuka direkt na kućnu adresu naravno može. A namještaj pogledajte na Facebook stranicu Đorđević M-Stil, telefon 069-682-772. Kad uložite pare u nameštaj u radnju M-Stil u selo Mokra kod Belu Palanku, kao da ste ga stavili u banku, samo dobijena vrednost. I moj savjet, odmah sklopite sa njih deal. Radnja za proizvodnju nameštaja M-Stil, selo Mokra kod Belu Palanku, telefon 069-682-772. M-Stil. I specijalan pozdrav za mog prijatelja, velikog prijatelja, Bataljubu, njegovu lepšu polutku Jagodu, a to su Mikica i Bata Sale. I da pozdravimo i drugari i braći koji se trenutno nalaze u kafanu Green u Leskovac, koju drži moj brat Beli Bokser. Tamo su verovatno Vasa Bokser, Palebana, Sivča i tako... I normalno pesme. Je Toponica, ovo je Duševna perionica, Radio Rasonica, Cirkus M. Vi slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami. Ja sam Mija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, koji koristi priliku da pozdravi komplet osoblju Konstantinov konak na vinik, posebno konobari koji su mu na zlatnom miksetu donosili ovaj da se posloži šalic. Drugo nagradno pitanje. Nagradu daje ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika. Jedan fen za sušenje kosu, gorenje, nežno plav, nebo plav, vrednost 1990 dinara. Ja ću ovako, pitanje, ja ću zamislim jednu pevaljku sa goleme siske, a vi treba da pogodite koju pevaljku sam zamislio. Šalim se,
svi znate da je Boki 13. Malo će se poprisetiti, ili Milan Stanković, malo će se poprisetimo za naše stare izreke i poslovice. Sve su se pokazale kao tačne, ne, ali nema koj da sluša, nema to. I po princip dija stadoh, ti produži, ja počnem, vi će svršite. Treba samo da kažete kako glasi jedna naša stara južnjačka poslovica ili ti izreka, ono kako se kaže kad vlada potpuni mir, tišina. Ajmo, a nije predizborna, ajmo, uzmite onu stvar u ručicu, u rukicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci samo nju upada, što rekla Goca, njegovo i bepče. 257-122, pozivni za Niš, 018, ponda 257-122. Mnogo lepa poslovica izreka, kako se kaže kad vlada potpuni mir, tišina. Evo, sad ćete da čujete malo tišine. Ma, Milina, Milina. 257-122. I poslije kažu, tišina se ne čuje. Čuje se tišina, tišina je najjači zvuk. Demonstrirali smo. 257-122. Velika nagradna igra, nagradu daje ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, inače lider za akcije. Kako glasi naša stara izreka ili ti poslovica kad se kaže kad vlada ono potpuni mir, tišina? Alo. Dobar dan. Dobar dan, vaš ime. Zoran iz Velike Plane, nalazim se na teritoriji Bele Palanke. A trenutno ste na teritoriji Velike, pa nema veze sa koridorijom. Trenutno sam na u proputovanju Bele Palanke, da, i radim ovde, vozimo neke lokomotive, pa tako neke. A, Zora. Slušamo Belamije u auto dok se vozimo do posla. A, dopa, lepo. Lepo, da pozdravimo i šoferi svi. Pozdravimo sve u studiju i tako. Hvala. Slušamo često vaš, nije često, sporo spavamo, gde, menjamo. Gde vi radite, koja je firma to? Kombinovani prevoz. A, kombinovani prevoz. E, pa lepo da pozdravimo sve tamo, pošto slušaju neki dalje, slušaju Belamije normalno. I da pozdravimo putnici, i nemoj mnogo da se smeju putnici, ili nose maske? No, obavezno. Na rukav. Na rukav, da, da, ono čuveno, na lakat. Na lakat. Zorane, da čujem odgovor, da čujem, znate li vi kako ide ta naša stara južnjačka poslovica ili tizreka, kad vlada potpuni mir, tišina. Nije ono kad magarci utihnu, ona predizborna tišina, ne na to. Kažite. Ima dosta, ali ja ću da kažem probajte. Potpuni muk. Potpuni muk, a dobro, to je dobro. Zorane, zovite opet slobodno. Važi, pozdrav, zdravo. Zdravo. 257-122, velika nagradna igra. Nagradu daje ekspert iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika. Jedan fen za sušenje kosu, gorenje. Nezno plav, nebo plav. Vrednost je 1990 dinara. Inače, ekspert je poznati kao lider za akcije. Lider za akcije. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Marjanović, Crvena Voda. O, Marjanoviću, pa vi možete i peške da odete do eksperta. Pa mogu, mogu, i to onako paskom, što kaže naš narod. Ako pogodite, normalno, ako pa kažete normalno. Tačno kako ja ide izreka. Ja mislim da je, kažite. Kada je sliku ima, to nema. A, to je prizetko. Pa to je nešto slično. Znači, muta, ko prizetko? Ćutiko? Pa da. Tišina, ko kad je prizetku u gosti? Da, sliku ima, to nema. Jo, Bože, slatki. Ne, Marjanović, on nije. Zovite opet. Važi, pozdrav, pozdrav, zdravo. Da je mala, nije mala. I ne da se skockala. Rešila da sa mušterije ima saradnju sjajnu i dugotrajnu, a nalazi se u gornju jajnu. MP Đorđević.
Širim je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese sa brendirano štilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu, za odrasli dečicu i morate da probate najukusniju čajnu iz gornju jajnu. A sve to možete kupiti u Leskovac, ulicu 28. mart. 100% kvalitet, nema škart. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu, telefonu proizvodnju 016-286-833, a u prodavnicu 016-260-060. Plus usluga pečenje i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari ko što su jeli naši stari. MP Đorđević. Telefon u proizvodnju 016-286-833, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu i normalno pozdrav za ženske Marija, Zorica i Ana Šef, a tu je i roštilj majstorica Slađa i Sale Šinka i glavni dostavljač Miša Gnjilanac. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Batamija. Ja sam, vi ste. A da li će to biti možda puka tišina? Puka muk, puka tišina. Puka tišina. Ali nisam čuo vaše ime. Tomislav. Tom, odakle zovete Tomislav? Sa trošarine. Sa trošarine. To ima li tišina na trošarinu? Ima. Kad je tišina? Kad onako je... Skroz. U ponoć. U ponoć. Jema, kod nas nije, kod mene u Lesgovac nema tišina ni posle ponoć, ni do tri ujutru, to su mladi. Mladi uživaju. Pa provladali oni u tom delu. To je maloletnici i ne može, to pitanje ne može da se reši kao, ne znam, ali dobro. Ja ne znam, to mislio je, da li neko pametan bi dozvolio o normalno nošenje mobilnih telefona u školu? Da li je to normalno? Pa, šta će mobilni telefon u školu? Ne bi trebalo. Pa ne da ne treba, da nego... Sluša, da uči. Pa normalno. Šta će mu mobilni telefon? Šta? Ne razumem. I meni pa ne treba, kamo li. Pa kamo li. Dobro, ja imam 92, 3. Koliko imate, Tomislave? 82, 3. Pa dobro, do 92, 3 još polako idemo, može se i promeni nešto. Da. Jel' tako, Tomislave? Da. Zovite opet. Vanži, pozdrav. Vanži. Vanži, zdravo. 257-122, pozivni za Niš 018, velika nagradna igra, ekspert i Leskovac, iz Leskovac, mesto gde se kupuje tehnika, lideri za akciju poklanja, fen za sušenje kose, gorenje, nežno plav, ono, nebo plav, vrednost 1990 dinara. Samo treba da kažete kako ide naša stara poslovica ili izreka, kako se kaže kad vlada potpuni mir. Tišina. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Pirota, ovde Mirjana. Mirjana iz Pirota. Da, da, da. Mirjana, jel vam treba fen? Gospodine Mio. Mirjana, da li vama treba fen? Pa treba uvek, normalno. Jel imate dugačku kosu? Pa kraću. Jel nemate nadogradnje kove ovamo? Ne, ja sam starija osoba, penzionerka. To nema veze, ni Lepa Lukić nosi periku. Pa da. Mirjana. Recite. Kažite, kako ide ova poslovica? Stavi mi se. Da nije možda hladno kao u grobu. Ne hladno, mirno, da je mirno tiho. Mirno kao u grobu, kad je tišina, mirno kao u grobu, da nije to. Pa sad, Mirjana, mi to ne znamo. Ja ne znam, bar nisam probao još. Ja sam to čula. A čuli ste od drugog? Za tišinu, jesam. Dobro, kao tišina ko na groblju, nešto tako, da, na to da. Mislite. Nije Mirjan, nije. Zovite opet slobodno. Ništa, Baži, hvala, bravo. Prizno. Mada sad nije ni na groblje kad su zadušnice, ono, dolazi i muzike i svašta i dobro, sad. Ovo je mnogo lepo. Jedna, dve, tri, četiri, pet reči. Pet reči, 257-122, ja ću da pomognem, normalno, pa nisam ja. 257-122. Muče vas problemi, golemi i mali, u tešku depresiju ste upali, treba kući ili stan da se leči, da se malteriše, farba ili kreči. Ma čovek načisto da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi, plus da bude kvalitetno i za malo para. E, tu je Petrović Farbara, u Babušnicu, u ulicu Ratka Pavlovića BB, telefon 065-81-71-158. Farbara Petrović, plus tovarište komplet građevinskog materijala,
plus oluci, a ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Barbara Petrović u Babušnicu, telefon 065 81 71 158. Barbara Petrović u Babušnicu. Alo. Alo. Dobar dan. Zovem iz Svrljiga u vezi ovoga... U vezi nagradne igre. Kako se zovete vi? Zdravko. Zdravko? Da. Zdravko, da li se vi prvi put javljate, Zdravko? Prvi put javljam. Prvi put. I pogodit ću. Ajde, Zdravko. Ja mislim da je to ženski posao većinom bio, jel? Mhm, pa ja mislim da jeste. Da li nije to mašina za kucanje? A, vi se javljate za prvo pitanje, Zdravko. Jeste. Ne, prvo pitanje je pogođeno. A ko je bilo to? Evo, Zdravko, slušajte drugo pitanje, Zdravko. Ajde. Slušajte. Naša stara izreka ili poslovica, kako se kaže kad vlada potpuni mir, tišina? Gluvo doba. Gluvo doba, dobro, i to jeste, ali nije. Ima jedna, dve, tri, četiri, pet reči ima ovu poslovicu. Ne znam, ne znam. Hvala. Ništa, razmislite, Zdravko, važi pozdrav. Pozdrav. Nije čuo Zdravko. Pa to je ono, ljudi okreću telefon da dobiju vezu, teško se dobija veza. Mi jezdi imamo tri linije koje vi zovete na sve tri linije. Međutim, samo broj 257122 može da se uključi preko hibrida, tako da vam sad ne objašnjavam tehnologiju. Znači, samo jedan broj može da se uključi direktno u, da ide u program. To je 257122, a pozivni za Niš je 018, i kad zovete, utišajte radio da ne bi bilo mikrofonija, jer onda se slabo se razumemo od zvanja, ko da smo u cisternu praznu. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dušanka. I odakle Dušanka zovete? Iz Lebane. Iz Lebane. Dušanka, treba li vam jedan fen iz Ekspert? Sad li se pokvario juče. Sad li se... Eto, taman, ovo je mnogo lep. Sumnjam. Dušanka, kako glasi ova poslovica? Nije li tajac? Kako tajac? Ne, ne, ima pet reči. Znači, nije jedna reč, nego pet reči, to je izreka. Izreka, poslovica, u stvari kao, ono zvuči kao pitanje, u stvari i jeste pitanje. Znači, poslovica koja je izrečena kao pitanje. Znači, kao ono, nekad ono, kad se šali, ima li ti baba jajca, ne misli se na... Nego, znači, u tom smislu nije deda, baba, da i bilima, obio bi deda i sad ja 257-122, pozivni za Niš 018, Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika, jedna fan brand Gorenje, nežno plav, nebo plav. Ajmo, alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ovde je Bogdan sa Ledene Stene. Bogdan. Da. Bogdan sa Ledene Stene. Bogdane, stvarno li je Ledena Stena napredovala? Ledena Stena. Nema bolje od Ledenu Stenu? Nema. Nema, to je. Sad napravljeni i putevi, pa ulica asfaltirane, pa lepo oplemenjeno, nije kora, nije. Pa kružni tokovi, pa. I autobuske stanice, da bome. Bogdane, kako ide ova poslovica? Nije li možda... Pet reći. Najveće otkriće je mir i tišina. Nije. Ej. Nije. Bog da ne zovi to opet. Zdravo, 257122. Specijalizirana prodavnica za sva Opelova vozila. Znaje ceo Niš, a boga mi i komšiluk ostali jer nudi isključivo originali. Original GMG, vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktnu radnju svratite, i to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM, prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je također original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet.
Naručiš, daš keš i dobiješ, plus specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM GM. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, opet ja. Opet Slavica. Slavice, ja mnogo volite nagrade Slavice. Pa volim, eto, i da, da sam u programu sa vama, da se čujem. A, pa lepa. Mir, tišina, zatišje pred burom. Mm, i to je dobro, i to je dobro. Ali nije, Slavice, zove to opet. Nema pomoći. Nema nikakve pomoći. Sad će pomoć. Evo, koliko imamo? Sada. Još 10 minuta imamo. A pa imamo još 10 minuta. Sad će, a vi slušate pažljivo pomoć. Dakle, slušajte pomoć pa se onda javite. Nemojte da, da vome. Slušajte. Važi, Slavice. Ajde, čujemo se. 257-122 pozivni za Niš 018. A malo pre... Zdravko, ili Zdravko beš iz koji je zakasnio malo sa Dabome, Zdravko, pa je rekao za prvo, kaže, imali veze sa ženske, nešto sa žensko. Ovo, da, da li je nešto ženska, pa sa, ovo, normalno, jadne žene, sve one radile do duše, sve bile, sećate se, odete u školu, šta ti je tata... to, a mama domaćica. Dakle, to je bilo ono, domaćica. I niko se nije stidao da kaže da mu mama domaćica. Sad, mama, menadžerka, bežno. Alo, menadžerka u kujnu. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dejan sa Čubure. Iz Čubure. Ka, iz Čubure? Iz Čubure. Dejane, koja je to Čubura? To je Čubura pored Ražnja. A, šta znači, Čubura pored... A, dobro kad nije kubura, nego... E, imam i kuburu, a, ima ti kuburu, ali za pojas, ispod pojas. Da, bome. Dejane, gde se vi trenutno nalazite? Ja se nalazim u dvorištu i pravim koncentrat za prasi. A gde tačno? U Čuburu? U Čuburu. I čujemo se? I čujemo se ko da smo zajedno čuli. Dejane, kako ide ova poslovica? Ja mislim da se to kaže mrtva tišina ko na grobu. A to je bilo, ali nije. Nije. A ću da pomognem, evo sad počinjem da pomažem. Dejane, zovite opet, slobodno. Dve, pozdrav, 257-122. Dakle, to opet više, to je ranije bilo, šta da kažemo, malte ne bilo do 2000. godine, onda su došli veliki naučnici, velike demokrate i ostala bagra i sve su uništili što su mogli da unište, a sebi obezbedili ajde, ne mogu, muka mi, neću, evo, idem da povraćam. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Vladimir. Iz? Aleksinca. Iz Aleksinac? Grad Aleksinac. Grad Aleksinac. Vladimire, to je ranije bilo. Ranije ima veze sa onom industrijom koja je bila mnogo razvijena, a posebno u Leskovac je bila razvijena. Leskovac je bio poznat po tome, međutim i drugi, ali sad je to otišlo sve. Znate sami, što bi rekli, došle su promene, jel tako? Da. Koje su nas usrećile, jel te? Kao zakrpe vreće, u sreće, ko zakrpe. Šta vi mislite, Vladimire, kako ide on? Znači, odnosi se na... I to je kao pitalica. Jer kad te pita koliko je to tišina, koliko je potpuna tišina, kad je potpuna tišina, on te postavi pitanje, jedno mnogo lepo pitanje. Sad ću ja to da vam pomogne malo. Radi se od jedan proizvod, da ponovim, znači, koji je bio vrlo zastupljen u, ajde kažem, u Leskovac. Evo se čak snimaju, Beograđani snimaju film u Leskovac o starom Leskovcu, i oni pišu i scenariju, jer oni bolje znaju šta kakvi Leskovčani. Je li tako? Ko što u Niš bilo za zonu Zamfira, kakve Nišlije glumci će glume bez veze, kad ne znaju ovaj akcent. Vladimire, da. Ima li nešto da kažete?
Pa, mir, tišina. E, malo teže. Ajde, razmislite pa se javite, ili važi? Žena, možda. Ajde. Da podignete kuću od podrum do plehano petle na vrh Odžak, izbor je vrlo lak. Daka, Doljevac, sve na jedno mesto. Stovarište, građevinskog materijala, plus komplet gvožđara, plus svezak upatila, od slavinu do tuš kabinu, plus ubedljivo najbolji među laminati, prvi na lis, Kronosvis, plus pelet za ogrev, Daka, Doljevac. I još nešto vrlo bitno, a nije basitno, i odavno je postalo tradicija, Daka međunarodna špedicija, jer oni se s politikom ne bave, ali sa svojim kamioni povezuju države. Daka Doljevac, telefon 018-870-315. Da se oko zidanje i transport reši briga svaka, pomaže vam Daka. Najsnabdeveni i najjeftiniji i nalazi se na sljedećoj telefonskoj liniji 018-870-315. Daka Doljevac, štede vam i živci i novac. A mi ćemo da pogodimo i dosvojimo fen. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan, vaše ime? Dušan Kitanović. O, Kitanoviću, ajmo Kitanoviću. E pa ja, gospodine Čikamio, nisam slušao radno, radim i da mi ponovite pitanje. Dušane Kitanoviću, isključite se i ja ću onda ponovim pitanje. Ovako. Pitanje glasi, dakle, mogu se, ja se svakom zove, ja ću da mu pojavati, nije slušao, a drugo mi uzeo vezu ko je slušao. Dakle, kako se kaže kad vlada potpuni mir, potpuna tišina? U stvari, to se kao, postavi se ko pitalica, a odnosi se, rekao sam, na jedan proizvod bez koga ništa nijemo. I dondano se ne može, međutim, pa smo mi to gajili na čemernik, pa smo učili kod deca da su to najkvalitetnije, tamo to daje najkvalitetnije to. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Mića. Iz? Z bulevara. Z bulevara. Mićo, da čujem. To ima nešto veze sa Svilenom Bubom. Sa... Ne. Nema sa Svilenom Bubom. Mnogo veće od Bubu Svilenu. Mnogo veće. Na čemernik. Šta se svoje vremeno gajilo na čemernik? Šta se gajilo na čemernik? To li žena šapuće? Ne, čerka. A čerka? Šta kaže čerka? A dobro, čerka... Ko... Ne, ona pita mene šta se gajilo na čemernik. A šta se svoje vremeno na čemerniku bilo, boga mi, ovaj, pa ne samo na čemerniku i drugi pašnjaci? Duvan. Nije. Mićo, ajde razmislite pa se javite. Ajde vas i zdravo. Dakle, a od toga što se to gaji, to da čuvaju, ja mislim, jel Mike se kažu pastiri? Pastiri, jel tako? A čobani vode državu, a pastiri... E da, jel tako veže? Dobro, pastiri. Šta su oni to ovaj, svoje vremeno čuvali? A to što su čuvali davalo je nešto. Uzmeš, ošišaš, i to staviš gde? U ovo. I tu je pitalica cela, tu je ta čuvena izreka, mnogo lepa izreka. Za potpunu tišinu, za potpuni mir. Alo. Alo. Dobar dan. Mićo ponovo. Ajde Mićo. Ovce, vuna. Pa dobro, ali kako ide? Kako ide cela, cela izreka? Ima pet reči. Čuje se kako ovci raste krzno. Nije Mićo. Zovite opet treći put ako dobijete vezu. 257-122. Dakle, postavi se pitanje. Znači, kad se ovca, jel te, ošiša, zato smo imali prvo, ima, zato smo, fen, ima sve veze. Fen za kosu, za sušenje kosu, da se suši vun, šišanje, pa ovo, dakle, o, ovce sušiša i ono, šta sušiša? Ono, ta vuna. I šta sad ona, gde se stavi? I onda ide to pitanje. Alo. Da. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Mija Kulić to. Ja sam, kažete odgovor. Jeste. Odgovor je mleko. Mleko. Nije tačno. Ovce mleko. Dakle, postavi se pitanje, kad se to stavi, jel tako, šiša s ovca, pa se stavi gde? U
zna se u šta se stavi kad se ošiša, i da li se to tu, ajde sad, a kad je nešto tiho, onda se kaže, recimo, šta radi kad je tihi onaj vetar, tihi povetara, šta se kaže, kako se kaže šuma, kad je tiho, to kako se kaže, alo, alo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dušanka. Kako? Dušanka. Božanka? Dušanka. A Dušanka. Dušanka, ajmo. Ovako, to se kaže zašto nema više da se proizvodi vuna. Fabrika vuna ne radi. Nije, Dušanka, zovite opet. Dakle, pitanje kreće sa šumili šta? Ja sam vam sve pre toga ispričao, sve sam vam rekao. Ovce, pa se one šiše, da bome, pa se ošiše, šta se od ovce dobija? I onda kad to staviš negde, i onda postaviš pitanje, kad je potpuna tišina, mir, a vi znate, vuna, to je toliko meko kod duša, znači ovo, i šta se, sve sam vam rekao, šumili šta? Sad će, ko je pazljivo slušao, on će i pogodi. Alo, da nije Slavica? Alo, dobar dan. Dobar dan. Ovde Milan, selo Zlokućane iza Bogojevca. Milane, ajde da čujemo odgovor. Šumili... Šumili vuna u džak. U, a drug će kako se kaže džak? Šumili vuna u vreću. Bravo, Milane. Kako je to lepo rečeno? Šumili vuna u vreću. Znači, potpuni mir, tišira, ništa se ne čuje, tako... Bravo, Milane. Prezime? Milan Stojanović. Stojanović. Adresa? Selo Zlokućane, opština Leskovac. Selo Zlokućane. Leskovac. Milane, ostanite na vezu, pa dajte vaš broj mobilnog telefona Mikiju. Dobro, mogu jedno samo da pozdravim? Može. Evo ovako, da pozdravim, pošto sam ja bagerista, trenutno sam na kop, da pozdravim ceo Jablanički okrug i sve drugare iz Bagdale gradnje. Eto, pozdrav. Pozdrav i za vlasnika Bagdale, će da ga pozdravimo i njega, pošto se znamo. Ja pozdravim vam i Važi, ajde, Milane, ne isključujte se, ostavite broj mobilnog telefona. Oću, ja ću tvoju nagradu u dobrotvorene svrhe da dam. E, pa ništa, vi uzmite, pa poslije poklonite kome hoće. Hoću, vama će da se pošalje direktno na kućnu adresu. Dakle, dajte Mikiju broj mobilnog telefona i mic po mic. Ili, dakle, samo da vam kažem, nagrađeni, vama će nagrade da stignu direktno na kućnu adresu, to je Mio Mirka Mašković, Negotin, i Milan Stojanović, selo Zlokućane, Leskovac, stići će im direktno na kućnu adresu. A da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima lebas da se je, rekli prvo mic po mic, ili što bi rekli ove snajke, radodajke, starlete, gumenjajke, dole pokošene i urošene, a i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic na kolenca. Od napred u visinu muška do penca, dižemo do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi, Konstantinov konak, navinik. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtalj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na Vinik, i nemoj se plašite, nema korona, to je etno selo. Nemoj da večetka vara, najbolje je Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Svi pravi gurmani, odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran, braća Suptilni milicajci i sestre Puptilne milicajke. Radar Efendi, Radar Hanume, što rekao da stavra Ciceron, pošteni ljudi su nekad manje krali. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG Trade u brzi brod. Širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Vaša ginekološka ordinacija Ginopsis, braća Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpkinje, Sunčani, Kvarcovani
i taka na tamo, što rekao brat Indir, zvani Crni džung, 101. indijsko koleno. Moj beli druže, prala mio, ako na nekoga smrdi iz usta, ne znači da su mu se gaće uvukle u dupetu. Što su za torte, jajci i fil? To je za namješte M Steel. U selo Mokra kod Belu Palanku meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu Farbara Petrović, Limamon Tules Koac. Oni stvarno caruju u svet na limariju. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivše motel Latinu Leskovac, da podignete kuću od podrum, do plehano petlena vrlo džak, izbor je vrlo lak, daka doljevac, najlepši pleteni džemperići za vaši psići i ručni rad, telefon 063-467-707, Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. Ja hoću tutke. I... Ovo smo namjerno napravili pauzu. Najlepša našoj koleginici, Mariji Stošić. Čestitamo rođendan, a inače ona je iz Požarevac, a imamo informaciju da se slušamo u Požarevac, da roditeljima čestitamo raci rođendan ćeri. Marija živa bila, ušit ćemo kasnije da izvučimo, tako, da bome, a poslije će ide pesma, poslije dva ide pesma za Mariju Stošić. Ona je, znači, višlje je od od Mikije višlje i od Miku Tamburu. Gde smo stali? A tu smo stali kod što su, to smo rekli i za Limamont i za najljepši pleteni džemperići za vaši psići ručni rad, telefon 063 467 707, i pomenuli smo jahače tutke. I po nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Bela Mi, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, pošliskujemo, šliskujemo, rašliskujemo, močamo drugi sprat, mokro čvorimo, puno je poljišmo, prskamo, rasprskamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižitimo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcimo, kurc slusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekode da pejča zvani Freud. Nije on si sao vesla, nego na veslača.